Sad treba da pređu. Ajde vidim. Opa. Ajde ću da vam dojesti na put. Ajde ću da vam. Evo lepota. Evo lepota. Evo most je očišćen. Bačena je sol. Opa. Ovo je najlepši snijeg ove zime. To je zima. Da trupa, kako je govorila moja majka. Nema vetra i sneg trupa. Tako su govorili stari. Lep je Pirot, divite se. I zimi, i u proleće, i u leto, i u jesen. Pogledajte kej. Još kad se brine o Pirotu, onda je sve još lepše i zadovoljniji smo. A nam pravi se struja. Evo ga. Opa. Ajde brzo na sankanje. Da ne zakasni smo. Sad. I 20 časova. Partizan je počeo, a ljutiće se partizanovci. Ocenjujem njihovu igru. Ne, sad idem da gledam.